Dušane, prvo te čestitam na igri, da čestitam na golovima koje si postigao, bili su majstorski. I još jednom konstatacija, uvek nešto malo fali da protiv tih koji su gore u vrhu tabele napravimo dobar rezultat. I samo jedna reč pošto je za ovu utakmicu, šteta. Pa dobro, šteta je što se tiče rezultata, ne znam šta da kažem. Mislim da je Gospić ekipa zasluženo pobedila. To što mi kažemo da je malo na kraju će ispasti, da je nešto malo više. Dobro, ali mogli smo i mi da, makar nerešeno, da izvučemo. Pa dobro, da je bilo malo više sreće i koncentracije u pojedinim trenucima, mislim da je moglo da bude bolje. Šta nedostaje? Nedostaje još možda jedan, dva igrača da vama parira. Tih igrača koji igraju veliki futbal, neću da ih nabrajam, ali ponekad u tim akcijama koje pravite, ne shvate vas kako treba se igrati. Čini mi se da je to vaš najveći problem. Pa svakako fale još par dobrih iskusnih igrača zbog rotacije, a i ta neuigranost sa kojom imamo problem, i to je to, moramo više da radimo na treninzima. Glavu gore, idemo dalje. Hvala.